Kakav napora da na ovom brodu za krstarenje. Žurka je bila jako zanimljiva. Da, mama, tato, da li ste se već uspavali? Stefane, zašto ne spavaš i ti? Jako smo umorni. Molim te, nemoj mi postavljati nikakva pitanja. Ali mama, ja još nisam toliko umoran. O, hoću da... Hej, kome to gura? O ne, pao sam iz kreveta. Stvarno je čudno spavati na brodu. Ali šta se ovdje desilo? Da li negdje curi voda? Zašto je svuda voda? Nešto ovdje nije kako treba. Jelena, Zlato, Jelena, ustani, molim te. Šta je, Nikola? Baš je kasno, jako sam umorna, čvrsto sam spavala, šta se dešava? Zor ne vidiš? Šta je ovo? Da li je negdje pukla neka cev? Zašto je cel podmokar? Nešto da nije kako treba, noge su mi se već potpuno nakvasile, ja stojim u vodu. Nikola, pogledaj, ovdje ima još vode. Da li je to moguće? Prvo smo imali problema sa ukrcavanjem, a sada ovako nešto u našoj sobi. Sigurno ću se žaliti. To je stvarno jako puno vode, čini mi se da je sve više, zato niko ne primećuje. Potreban nam je neki majstor, znaš šta? Iako je već ponoć, sigurno neko radi na recepciji, idem da se žalim tamo. Želim da nam daju drugu sobu, ipak smo to platili. Probudi decu. Pa Jelena je u pravu. Kakva je ovo soba? To nije u redu. Ema, hej, Ema, Zlato, ustani, molim te. Ema. Pa šta se ovdje dešava? Odakle toliko vode? Da li to tonemo? U pomoć, trebaju nam prsluci. Ema, ne preteruj, pukle neka cev u WC-u ili tako nešto, ništa više od toga. Ali ovdje također bi već voda ušla. Stefane, Ana, ustanite vas dvoje. A šta se dešava, tata? Zašto nas budiš usred noći? Tako sam čvrsto i lepo spavala. Zašto nas budiš? Na odmoru smo. Bila sam na recepciji tamo. Nema nikoga i nisam vidjela ni jednog putnika. Sami smo na brodu. Što? Čekaj. Šta to znači da smo jedini na brodu? Pa to je nemoguće. Bilo je preko 100 ljudi na brodu. Svi su nestali. Što se ovo dešava? Mama, gdje su svi ostali? Pa to je čudno. Jelena, nema više nikoga na brodu. Ceo brod je sada naš. O, to i nije toliko loše. Restoran pripada sada samo nama, sva hrana samo za nas. O ne, pa ni kapetan broda više nije ovdje. Ko onda upravlja našim brodom? Samo smo sami u brod duhova. Šta ako potonemo? Šta ako su svi ostali evakuisani? Da li su nas možda zaboravili? Da li smo sve prespavali? O, kako je ovo super, sad mogu ceo dan u bazenu da plivam. I to sam, niko mi neće smetati. Stefane, molim te izađi iz bazena, nešto se ovdje desilo. A šta se desilo, još ne znam. O, šta je to? Brod će potonuti. A ona je u pravu, ceo brod se je nakrivio. Šta će se sada desiti? Nikola, gdje ćeš? Da ćeš pokušati da upravljaš brodom, pa ti to ne znaš. Naravno da neću, Zlato, uzeo sam samo nekoliko prsluka za spašavanje. To je preostalo, to je barem super. To mi ne treba, ja znam da plivam. Ema, smjesta ćeš staviti prsluk, nema prigovaranja, ovo je hitan slučaj, ovo je ozbiljna situacija. Nadam se da će brod ostati u ovom položaju, onda mogu mnogo brže da se spustim iz toboga. Ne, stani, htio sam da završim u bazenu, ne ovdje. Ja, evo ga i Stefan, dođi, imamo još jedan prsluk za tebe, brod će potonuti. Šta ćemo raditi sa djecom? Zamisli da će brod sada potonuti, šta da radimo? Jelena, kada bih to znao, nikada ranije nisam bio u ovakvoj situaciji. Šta ćemo raditi? Ljudi, kako bi bilo da sednemo onaj čamac pozadi, to je moj predlog. Stefane, pa naravno čamac. Zašto nisam se ranije toga osjetio? Nikola, budi oprezan kada ideš po čamac, da ne upadneš u vodu, to je opasno. Tata, da li ćeš doći po nas? Odlično. Nikola, koncentriši se, budi smiren. Kako izgleda ovaj brod, stvarno će potonuti. Hej, tata, ovdje smo, daj da skočimo, ja tuvem. Nemoj, Stefane, nemoj, imam kanap ovdje, to možete uzeti. Evo, tata, uhvatio sam ga, ta-ta-ta-ta. Sad ću se spustiti, osjetim se kao Indiana Jones. Tata, ovo je bilo tako uzbudljivo, mogli još jednom, molim te? Stefane, ne sada, ovo je sada ozbiljna situacija. Wow, Ema, na glavačke, pa to je super. Hajde. A, zaglavila sam nogu. Ideš li, Jelena? Požuri. Skoro da sam upala u vodu. Srećom sam samo pantalone namokrila, mogla biti mnogo gore. Sad ću se popiti. Dobro, sad smo na sigurnom.
A brod će potonuti, srećom smo na vreme pobegli. Kako ovo izgleda? Kako može ovakav veliki brod da potone u more? Zamislite da smo još tamo, hvala Bogu više nismo. Kakav pogled, tata, slikaj molim te, napravi brzo fotografiju. Stefane, naravno da neću, a nemam ni aparat kod sebe i Jelena zlato, pa mi ništa nismo uzeli naše stvari. A ja sam ostavila svoju lutku, sada će potonuti. O ne, mobil nije ostao. Kako ću da pozovem Davida sada? Deco, budite srećni da više nismo na brodu. Hvala Bogu smo živi i zdravi. Hvala vam što ste gledali Play With Me. Vidimo se sljedećeg puta, ćao! Mi!